Tradicionalna manifestacija Dečija nedelja je počela danas s prijemom kod gradonačelnika Vladana Vasića, koji je i ovoga puta otvorio vrata kabineta za pirotsku decu. Meni Dečija nedelja mnogo znači, zato što plus deci koja su već u razvoju pomaže da svoje talente rade na crtežima, da pišu pesme, i to je meni mnogo iskreno lepo, zato što volim da učestvujem u konkursima i znam kako je to, i svi vole nagrade da se povećaju, naravno. Nije važno za mene, važno je za sve decu, zato što sva deca imaju neka prava i mislim da je Dečija nedelja baš zato napravljena da se ukaže na dečija prava. Za mene iskreno Dečija nedelja znači nešto zaista prelepo što bi trebalo da pomogne deci da se bolje druže i slažu. Mislim da je to zaista savršen događaj za ovako neki deo godine. Gradonačelnik Pirota poželeo je deci srećnu Dečiju nedelju i istakao da se nada da će se ciljevi Dečije nedelje ostvarivati i nadalje. Želim srećnu Dečiju nedelju i da se ona produži na mesece i godine, da vam detinjstvo bude srećno. Svoj deci želim puno osmeha, jer to je najvažnije u današnjem vremenu, naravno i puno zdravlja, da zaboravimo na bolesti, da se družimo, dobre drugare, kao što ste sad lepo podelili stolicu, tako da delite i igračke, i uspehe, i neuspehe. Želim odlične ocene u školi, tim povodom hvala i nastavnicima i profesorima što se brinu o vama. Najradosnija nedelja se održava pod pokroviteljstvom Ministarstva za brigu o porodici i demografiju, a obeležavaju je i sve obrazovne i kulturne ustanove i organizacije socijalne i zdravstvene zaštite. Dečija nedelja je manifestacija posvećena deci kroz veliki broj aktivnosti, uz puno učešće dece u svim planiranim aktivnostima, i ovogodišnji slogan "Šta detetu treba da raste do neba" podstiče institucije na promociju i zaštitu dečijih prava, ali i na odgovornost svih nas da svakodnevno radimo na unapređenju kvaliteta života dece, na poboljšanju položaja dece u porodici, u školi, u okruženju, sa ciljem da tokom cele godine deca budu u fokusu svih naših angažovanja. U pripremi organizacije programa Dečije nedelje učestvuju zajedno sa lokalnom samoupravom Udruženje prijatelji dece Pirot, predškolska ustanova i škole. Ove godine su uključeni i predstavnici đačkih parlamenata srednjih škola u gradu. Ova Dečija nedelja će svakako biti posebna, jer su pripremljene brojne aktivnosti, radionice, kao i naš tradicionalni likovno-literarni konkurs. Ja vas pozivam da učestvujete u svim tim aktivnostima, jer je to važno i za vas da se upoznate sa dečijim pravima kroz sve te aktivnosti. U toku Dečije nedelje su predviđene brojne aktivnosti. Ova manifestacija ima dugu tradiciju. Kod nas se obeležava od 1934. godine.